dobili smo kompletnu opremu, znači od otomana preko aparata koji su neophodni za sprovođenje kineziterapije, zatim ultrazvučne terapije, interferentne struje i sve ono što ide u sklopu jednog fizijatrijskog pregleda i lečenja pacijenata sa tim potrebama. Zatim dobili smo, uvek imamo dovoljno lekova u našoj bolničkoj apoteci, gde delimo, zatim distribuiramo po našim okolnim ambulantama, kojih ima 32. To se radi o ampuliranim lekovima i još smo dobili opremu u smislu ginekologije, da. U smislu ginekologije, CTG aparat i sve ono što je neophodno za rad ginekologije.